Reći ću ti neke stvari i da nisi u pravu, ali nema veze. I završit ćemo bilo kakvu diskusiju za bilo kog za drugara ova tri dana. Ko pre ispadne, nek mu je sa srećom. Nemam dosta. Ništa to me pitalo za... Još to je napolje bilo za... Kad sam bila napolje zvazan i Aleksandra, to sam sve gledala. Znaš šta je bilo tačno? U izolaciji? Ne u izolaciji, nego i prije toga su oni... Ja sam jednom, kad sam odabran i Zvezdan i ja za potrčki, prvi put. Da. Ja sedim tamo na onoj garnituri, sivoj. I njih dvoje pričaju, ona kod vrata, on ne ide kod WC-a. I to nešto, znaš, ja vidim njen osmeh. I sad nešto iskomentarisali, a ona ne. Nešto se komentarisali izvor potrčaka. I ja snimim situaciju i prodarem se, pošto tada ona i ja nismo bile dobre, prodarem se, pa nije ni čudo što je promošen izbor potrčaka. Znam, to mi si rekao. I onda kreće. Ja sam tu videla... Pijem, videla sam. Flert. Obe strane. Da. Pa šta je bilo? Ja o tome ošte nisam tela da pričam, niti bilo šta da pridem, znači napolje, ja sam to i rekla, ali ja mi nisam plakala zbog nje. Sve sam ja to već tu rekla, ono, kad je bilo lušo, pa iznao sve stvari, pa me uvukao u to da ja... Time sam htjela da zaštitim i Filipa i Zvezdana i nju. Da ne dođe do haosa. Naravno. Još što nisam htjela se bavim time, Maja, pored svog problema. Ona je čas bila dobra sa mnom, čas loša, pa je bila on u radiju sa Filipom, pa je onda prestala sa mnom da priča, okej, sve, nikakav problem. Uglavnom, ja i Filip, kad smo se čuli, znam ja šta je meni Filip rekao, nema tu, sad ću da govorim, niti boli me dupe, iskreno. Poznam ja šta je meni rekao pod jorganom i koliko puta javno njoj u lice kad se posveću. I sad sam ja najkrivlja zbog toga. A što si rekla tamo? Ništa, rekao. Đedović mi postavio pitanje zašto kad sam ja ušla u kuću, jer bila je situacija izolacije, gde je ona njega odbila posle dva dana. A kako je teklo to na krevetu? Što se tu desilo? Tačno. Bila li priča jednu priču? Koju priča i Bora, onda kad je ušao? Poljupca nije bilo. Eto. Dobro. Bilo je blizine, sela na njemu tu blizu, pokrili se, pričali svašta da ona treba da razmisli, da on isto nije čisto se tiče, a mene i Anđele, razumeš? Kako mi se pokrili se? Pa on je sedeo ovako, ona je bila uz zid i on je njoj uzeo za noge ovako. Ovako. Ovde je privuku skroz i pokrio ih ćebetom. I hteo da je poljubi više puta, ona nije htjela. I onda satere ovako za zidi, skroz mu tu. I onda su ovi hejteri napolje tu pravili i uglove. Ja kažem i sad, ja poljubac videla nisam, niti bio poljubac. Sve drugo, u smislu tog nekog ponašanja. I stvarno jeste bila situacija gde ona njega... Zagrila da je to, ja sam se smijela da je ona, nije to bio neki zagrlj u kom je ona preuživala prosto. Ono, kurtoazija. Da. Ne, posle toga ide scena tamo na njenom krevetu, gde se on njoj stvarno zaleće. U smislu šta ti od mene praviš budalo, vidjet ćeš kad izađeš ovo, ja se tu žešće iznerviram. Ja, čekaj bre druže, on neće, hoće što ti nekom sad tu, razumeš, vidjet ćeš ti kada je, on je već tad uveliko krenuo da... Svoje? Svoju priču, nema više onog Zvezdana, razumeš?